Ja sam to rekao za stolom i tu da stavljam tačku. Ja ne želim sad s tobom da pričam uopšte na tu temu. Ne želim da otvaram nove teme. A ti konstantno pričaš na tu temu Jelena i konstantno Jelenu ubacuješ u našu vezu, čoveče. Gde ja treba da budem drzak i bezobrazan prema njoj, da joj kažem, ne, ne dolazi u obzir da se družimo i da sednem. To ja treba kažem po tebi. Ne, neću. Ja nisam bezobrazan prema ljudima koji nisu zaslužili da budem bezobrazan prema njima. Razumeš me? Nisam. Šta god ona da radi, ima pravo da radi. Pa se zapitaš nekad možda da si nekad prema meni bio bez potrebe bez obraza. Da ja možda nisam... A se zapitaš ti da li si prema meni nekad bila da. Bez potrebe bez obraza? Da. Se I zapitaš? Bude mi žao, da. I meni bude žao. I šta sad? A I šta ne izgleda sad? Baš kao da ti je žao. A ne izgleda. A kako izgleda? Bude i meni žao. Pokajem se, izvinim se, da. I šta je to problem? Pa ne, pošto kažeš, pošto kažeš da ti nemaš potrebu da budeš bezobrazan po ljudima koji to nisu. Neću da budem, nema potrebe. Apsolutno nema potrebe. Onda nema ni prema meni da budeš. I da igre reality, i da radi šta hoće, ne, može da radi šta hoće, Luna. Onda nema ni prema meni može da radi šta hoće. Može da radi šta hoće. Pa dobro, onda nema ni prema meni da budeš bezobrazan. Jedina stvar što nas remeti, remetiš nas ti. Ako nemaš poverenje u mene, ako nemaš, brate, to je problem. A možda priča ko šta hoće i da radi ko šta hoće, u realitiju smo. Razumeš? Naravno, do neke granice. Ona tu granicu nije prešla. Iako si je ti nekoliko puta podbadala, jesi. Ona možda mene čak, nije. Možda čak i ona tebe nekoliko puta. Možda. Pa jeste. Ja ne mogu da te slušam, ja bože. Pa Luna. Koliko ti mene praviš budalom, ja to ne mogu da slušam. Ko te pravi budalom? Juče si rekao, kaže, reklamira na tvoju pesmu. Ti imaš opravdanje za sve. Reklamira moju pesmu, toko što pita meni stara, si se umorio. Shvati to kao sprdnju, razumeš? Sprdnju, pa shvati ona i moja kao sprdnju. Sprdnju. A što onda moja nije sprdnja? Što moraš da sihćeš na neke ljude da, tu bez potrebe? Da, ne sihćem, ja sam čutala, sedala je čutala. Ništa nisam rekla, tri puta je rekla. Pa evo sad. Pa kažem tebi. A što, moja, a što moje provokacije nisu sprdnja, a njene jesu? Izvolite. Da čujem sad opravdanje za, možda za mene nađeš. Tvoje što moje podbadanja nisu sprdnja, a njena jesu? A ko kaže da, ko je tebi zamerao tvoja podbadanja? Sam ja nešto, ti meni rekao? Sam ja nešto rekao? Sad si mi rekao, ti si nju podbadala. Pa ove. Jako si ti nju podbadala. Možda nešto se peckate, ne znam ja šta radite. Uopšte me ne zanima šta radite vi, razumeš? Apsolutno me ne zanima. Jer je to sve krenulo od tvog tripa u glavi. Dobro, sve. Znači ona mene, ja nju, ona mene može da provocira, ja tu treba da ćutim i da se sprdam, a ja nju ne mogu. Ona te sigurno ona nikad, unašana u moju vezu. Ona te sigurno nikad nije provocirala bez da ti nju provociraš, sigurno. Misliš? Sigurno se bockate. Kod bazena sam se ja nju, nešto nju obratila? Ne. Grno Luna, se varaš, Luna, ja sam se sunčala, ti nisi bio Luna, tu. Ona je bila ispred Luna, mene i pitala, ja ne mesto, resi kom, se umorio, evo filmu, ja ti kažem. U kom filmu ti živiš i gde ti živiš, ja, ti nju i tekako bockaš za stolom. I te kako je bockaš za stolom? Dobro. I te kako? Okej. Okay. A ona, ona mene ne bocka? Pa eto, ako razumeš da je to bockanje, to je na način da ti vrati. A, ali za tebe to nije bockanje. Pa neka bude. Njoj je opravdano. Neka tako. Bude. A, ona se isprdala. A odakle je krenulo bockanje? A što ona ima potrebu da bocka mene preko mensura? El te ispoštovala? Što ima ona potrebu mene da preko mensura bocka? Luna, el te ispoštovala da se ne družimo više i s njene strane? A ne ona što mene da pošla, ona je tebe ispoštovala, nije ona mene. Ona je tebe ispoštovala, razumeš? Ne mene. Njoj je stalo do tebe, ne do mene. Misliš? To je rekla za sto, ima pravo. Ona pa, družila se s tobom, nije te družila sa mnom. Misliš? Ona je rekla, ja isključivo zbog Marka se ne družim, ispoštovala sam njega. Nije rekla zbog Lune. A to rekla ona, je zbog Lune. To kad je ona mene rekla bockala, ja nju nisam bockala. Luna, ja sam se sunčala i čutala sam. Rekla je zbog Lune. Još što me masiraš mozak, nije mi dobro, a ide mi su u WC, brate. Znači, a piše i tu. Katastrofa, brate.
A sinoć kad sam te masirala... Ajde, bre, dosta više s tim, bre. Ajde, batali me. A sinoć kad sam te masirala... Batali me to. Batali...